Nama u Beogradu, gde je temperatura u plusu i sve nekako redovno, gotovo je nepojmljivo da se neki skije u ovom trenutku, istina, na znatno višim tačkama, na primjer na Koponiku. I na 15 cm snega, da, ima više od 15 cm snega. Neke staze su proradile juče, pre zvaničnog otvaranja skijališne sezone. O onome što se sprema tokom zime i o planovima razgovaramo sa direktorom skijališta Srbije, Dejanom Ćikom. Dobro jutro, došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Ili si nas da ima već skijaša pomalo? Ima. Juče, znači, otvoreno skijalište 7 dana pre zvaničnog ski openinga. Na stazi ima 20 cm snega, puštena je staza Karaman-Greben 7 i 7A. I do početka ski openinga otvorit ćemo još 3 staze, Pančić, onda Malo jezero, tako da... I lepo ste počeli za sve goste planine, ski karta je bila besplatna i jeste besplatna do ski openinga? Tako je, do ski openinga, za vreme ski openinga, znači, bit će popust 70%, za topski vikende, to skijaši znaju, popust 20%, tako da, ako se pojutru dan poznaje, ova sezona bit će jako dobro. Početak je 8. jel? Tako je, od 8. do 11. je ski opening, tako da... Sada je u toku ekspozim, gde takođe, znači, korisnici naših usluga mogu kupiti jeftinijski pas, gde je popust 10%. I te promocije su važne i korisne svakako. I šta spremate za skijaše i bordere do marta, do kada uglavnom i traje sezona? Pa, ja bih volao da se ta sezona produži, da traje skoro do kraja aprila. A umeđu se desi. Da, da. Ali, znate šta, znači, da naše najmlađe korisnike smo napravili dečiji grad, već je bogat sa sadržajima adekvatnom uzrastu dečijem. Onda takođe smo nabavili novi tabač snega, Prinot, znači najsavremeniji, tako da će staze za naše skijaše i za bordere biti u top stanju, što bih rekli. U skladu sa nekim, možda u nekim razvijenim zemljama? Ovo je najsavremeniji tabač snega. Poslednja reč, je li tako? Tako je. Govorimo pre svega o onim stazama na Koponiku kao najjačem ski centru. Šta se događa sa ostalim centrima? Gde se još može pristojno skijati? Pa znate šta, skijalište Srbije još gazduju sa stazama na Staroj planini i na Zlatiboru. Takođe, zahvaljujući sistemu veštačkog osnežavanja, a i vremenskim uslovima koje nam dozvoljavaju, pravimo sneg i na Zlatiboru, znači na stazi Čigota i Tornik, i na Jabučkom ravništu na Staroj planini. Tako da će za vreme ski openinga na Torniku, to jest na Zlatiboru, koji je od 15. do 17. decembra, i na Staroj planini biti sneg. Je li uopšte i koliko polažete u opremanje i promociju tih planina? Pa mi se trudimo da razvijemo i turizam na tim planinama. On nije na takvom nivou kao što je na Koponiku, ali u zajedničkoj, kako da kažem, saradnji sa hotelijerima, trudimo se da i te planine oživimo. Dakle, ne moramo da se plašimo, ukoliko ne bude snega, vi ste rešili taj problem. Tako je, samo da vremenski uslovi dozvoljavaju da se pravi veštački sneg. Šta je sa cenom ski pasa? Neki se žele da je možda previsoka. Pa znate šta, cena ski pasa na Koponiku, da uzmemo kao neki reper, u odnosu na ostale planine u okruženju je najniža. Ja ću vam reći, najpopularniji ski pas, šestodnevni, na Koponiku je nekde oko 115 evra. Prvi, znači, ski centar u okruženju, to je Banjsko, koje je sličan po kvalitetu i po karakteristikama, tamo je cena ski pasa 170 evra. A da ne pričam po evropskim centrima, da je 300 evra i više. Znači, nema mesta primetbama na tu temu? Pa, po meni nema. Dobro, uz redovne cene imaju neki akcijski popusti? Pa tako je, rekao sam, znači, sada je u toku ekspozim, znači i u nedelji, znači, sajma je popust 10%, na ski openingu 70%, za topski vikende 20%. Dobro, ovo će vama biti prva ski sezona na mestu direktora skijališta, negde, da li je to dovoljno vremena da steknete uvid u čitavu situaciju, u čitavu sliku? Pa ja se trudim uz pomoć moje ekipe i tima da ćemo odraditi u federalno kako treba i kažem ponovo da, posudeći po jutru kako je krenula juče, van zvaničnog otvaranja sezona, mislimo da ćemo ostvariti izvanredne rezultate i u ovoj sezoni. A imate iskustvo? Šteta što niste sad bili u Valjevu, taman kad se ovamo u Valjevu u Gorenju kupio kajmak, stizale pohvale i kiti, sad se neki kite tuži. Ja sam bio i u Gorenju preopočno, tako da... Pa znam, zato i kažem, sad je bilo... Znači, imate, važno je to menedžersko iskustvo, zaista. Kako da nije, za svaki posao.
Koliko vam je sada obaveza ili s druge strane opterećenje taj podatak da su skijalište u Srbiji u posljednje 3 godine imale rekordnu posećenost pa i prihode, naravno? Pa velika obaveza. Jeste. Velika obaveza, ne. Ali ćemo se truditi da to opravdam poverenje koje su mi dali, tako da... Šta mislite da najviše doprinosi povećanoj poseti skijalištima Srbije? Pa znate šta, osim znači, tih dobro pripremljenih staza i adekvatna usluga hotelijera i ugostitelja na našim planinama. Tako da mi imamo sa njima izvanrednu saradnju i sve u svemu kao jedan miks. Mislimo da će to dobro se odraziti na predstojeću sezonu. Jedan moment, jedna ponuda bi mogao da bude ski vikend. Oni rekao... Imamo isto popust na ski pas, tako da, mada trudit ćemo se do ove godine i zajedno sa hotelijerima napravimo još neke dodatne aktivnosti kako bi omogućili što povoljniji boravak na planinama. Nije vaša ingerencija, ali ovako da porazgovaramo, brinete o skijalištima i da tu bude što više skijaša, pre svega rekreativnih. A da li mi možda ovako možemo da napravimo i neke rezultate, kako je situacija, da ste možda upoznati i koliko ima nekih takmičarskih, dobrih, perspektivnih nada, nekih... Pa, znate šta, iskreno govoreći, ovaj nije moj neki domen delovanja, ali imamo saradnju sa Skijaškim savezom, znači na Koponiku ćemo organizovati prvo svetsko ili drugo svetsko prvenstvo, sad nemojte mi uzeti za reč, kontrolora letenja. Znači, onda na Staroj planini se znači, održavaju takmičenja skijaša invalida, tako da vidit ćemo. Dobro, lepo najava. Mislim, ovo sasvim dovoljno, a? U smislu najava za skijenje. U stvari, to je posebna sorta ljudi, njima i ne treba previše najava. Oni koji vole skijenje, kako beš, daju 3 letovanja za jedno skijenje. Tako je, tako je. Znamo da vi sa vaše pozicije volite i želite one što niže temperature koje sa sobom i donose sneg, ipak mi sa naše pozicije želimo malo više, ali dobro. Samo da bude ispod -3 da možemo da pravimo veštački sneg ukoliko nema prirodnog. Svakako vam želimo puno snega, mnogo turista i uspešnu sezonu. Hvala i očekujem vas na planini. Hvala. Hvala lepo za ugostiti.